Dragi Jarčevi, dobrodošli. U narednim danima ono što vidim za vas to je da ovako Jarčevima prvo i pre svega dolazi sreća neka u ljubavi i vernost neka. Znači vi koji ste u već stabilnim čvrstim vezama imaćete sreće u ljubavi. Vaša ljubav je jaka i sigurna. Nikakve tu neke neprijatnosti ne mogu da poljuljaju tu vašu čvrstu i jaku ljubav i vezu. Imate neku veliku zaštitu u ovom periodu generalno. Neki izazovi mogu da se dogode, ali uspešno ćete ih prevazići. Mnogi od vas će dobiti neki poklon koji su očekivali. Neki od vas će dobiti i neku vrstu poklona koji niste očekivali od osobe koja možda reši da se odseli, ode od vas, neko iz komšiluka ili neki član porodice može da vam nešto sada pokloni i da vam da. Neki od vas, dragi jarčevi, ćete se baviti pitanjima vezano za neko nasledstvo koje ćete, koliko vidim, ne vidim da sad ovdje rešavate nešto definitivno, ali mislim da se može desiti i situacija da vi sa vašim, recimo, braćama i sestrama već razgovarate o nekoj imovini koju ste nasledili od, recimo, vaših roditelja, baka, deka i slično. Ili razgovori vezano za neku imovinu koja možda ne pripada vama, ali pripada nekome o kome vi brinete. To je onako malo specifičnije, ali eto, tu mi se tako pokazuje, pa sam zato to i rekla. Ono što vidim da će sve te razgovore i dešavanja vezano za to da se obave na fair i korektan način. Potrudite se naravno zakonski da se tu reguliše sve ono što treba da se reguliše, nemojte tu nikome verovati na reč. Tako da, ako ste već ranije nekome poverili na reč, a niste se pravno zaštitili, znači niste napravili nikakav ugovor, samo ste se nešto ovako dogovorili, male su šanse da ćete sada to moći, to neko svoje pravo da sad ostvarite, ako niste, da kažem, preduzeli neke pravne korake na vreme. Da vidimo šta Lenormand ima da poruči vama, dragi jarčevi. Ovako, neko promene, svi imamo promene ove nedelje. Tako da, eto i vi, dragi jarčevi. Međutim, promene kod vas, dragi jarčevi, mogu biti malo bitnije, a tiču se onako vas lično, neke vaše karijere, nečega što ste vi gradili i izgradili. I sad postoji šansa da vi razmišljate o nekoj korekciji daljeg puta. Znači, da li ste i dalje na pravom putu, da li preduzimate, da li je to i dalje za vas dobro ili nije, trebali ste tu šta preduzeti ili ne. Razmišljanje na tu temu svakako jeste aktuelno ovih dana i mislim da ćete doći do nekih jako dobrih ideja. Ovdje vidim ovako interesantnu situaciju da na samom nekom poslu obratite pažnju na svoje reči zato što će biti neophodno da se uzdržite ukoliko budete u nekoj konfliktnoj situaciji da ne biste rekli nešto zbog čega ćete se kasnije kajati. Tako da ne biste sami sebe uvalili u neke neprilike, obratite pažnju, znači da se iskontrolišete svojim rečima, pošto mislim da i ovo je ona situacija gdje vas neko onako izbaci iz takta pa vi kažete nešto što nije korektno i u redu i onda vi ispoštate više nego osoba koja je u suštini napravila neki prekršaj ili previd ili šta već. Tako da održite mir i smirenost, obratite pažnju da ne ulazite u nepotrebne konflikte na poslu, da se ne sukobljavate sa ljudima bez razloga i potrebe, da ne biste sebi naškodili. Ovako, ono što vidim da ćete obaviti stvarno neke bitne razgovore sa osobama od autoriteta, a tiče se nekog vašeg zahteva i taj zahtev ne mora da znači da će se sada ispuniti, može biti stavljen na neku pauzu ili će biti odbijen onako generalno. Ovako,
Ovo je inače nedelja gde se, da kažem, baš dosta ljudi, nevezano samo za vas, dragi jarčevi, ali kolektivno onako će nam se neki velovi iluzija skloniti i ukloniti od nas i neke stvari će nam postati jasnije. Ili može se desiti da saznamo nešto, ono, svi kolektivno ili svako od nas na nekom ličnom nivou, kako god da se ove energije odigraju u našim životima. I to neko skidanje vela, to neko razbijanje iluzija će nam, da kažem, promeniti način razmišljanja o nekim ili mnogim stvarima. Tako da ćete vi, dragi jarčevi, sada u ovom periodu imati to neko razdvajanje tih nekih iluzija. Ove nedelje sačuvajte svoj mir i sačuvajte svoju energiju koliko možete. Ne dozvolite da vaše svetlo kojim sijete neko drugi zatamni, tako da sačuvajte sebe, brinite o sebi na najbolji mogući način, volite naravno i vaše drage osobe, da tako kažem, znači posvetite pažnju vašem partneru, ljudima koji su vam dragi, bliski inače, vodite računa o vašim relacijama, ako nekad dobijete neku i lošu vest, znači i neko ne je nekada dobro za nas. I on svako dočeka svojih 5 minuta, a dragi jarčevi, vaših 5 minuta možda nije baš sad, ali uskoro će svakako biti. Šta bih još mogla reći ovde? Obratite pažnju naravno na svoje financije, na financijske obaveze, znači porezi, razne financijske obaveze koje imate, potrudite se da ih sada ispunite, da ne biste kasnije morali plaćati neke kamate ili imali probleme zbog nekih neispunjenih finansijskih obaveza. Finansijske odluke takođe koje donesete sad u ovom periodu će imati onako baš dugotrajan uticaj na vas i vaš život i bit će neophodno da se jedno vreme pridržavate određenog, da kažemo, finansijskog režima koji je neuobičajen za vas. Znači, preduzet ćete neke finansijske korake kojih ćete se pridržavati recimo nekih 3 do 6 meseci i doneće neki željeni finansijski rezultat. Tako da eto, toliko od mene za ovu priliku. Hvala što ste gledali video. Želim vam svako dobro.